Kako sam i najavila na samom početku, jutra pričamo o bokserskom klubu Metalac. Maltene sve isto, promenilo se uprava, oni i dalje rade sa decom, škola boksa je i dalje besplatna, a sa mnom ovde u studiju je novi predsjednik kluba Predrag Damljanović i Ljuba Milovanović, trener. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro. Evo, nova uprava, je li to znači da idemo na bolje? Koga da pitam? Pa naravno, da idemo, uvek idemo na bolje. Pa dobro, mi smo svi tu i pre bili, sad se samo malo promenila funkcija, ali malo smo podmladili upravni odbor. Mislim, ja sam faktički poslednjih 7-8 meseci već nezvanično vodio klub, pošto je predsednik Vičentić podneo ostavku. Tako da, 2-3 kola lige, ova poslednja sam na neki način, ja sam im predvodio. Ljuba isto bio tu kao trener, tako da... Sad ću Ljubu da pitam, pošto ste mi rekli pre početka razgovora da vam je Ljuba bio trener, jer ste i vi bili takmičar, je li zasluženo na ovo mesto? Kako da nije? Vredan je, radan je, što mene oduševljava najviše, i kao bokser on je bio vredan i radan. A sad video sam da ima epitete i te, i sada na kraju krajeva i uprava je videla da ima to njemu, i svi su jednoglasno odlučili da bude on predsednik kluba. Ja verujem da znače ove reči, da su podrška da i dalje ostvarujete neke ciljeve koje ste zacrtali. Imate predstavu kako ćete dalje da vodite klub? Pa znate šta, naš prioritet će biti omladinska škola boksa. I to je ono o čemu ćemo da pričamo jutro pre svega. Da, to su nam prioriteti u narednom periodu, da se omasovi treninzi da budu što masovniji, da stvaramo neke nove šampione i svog kluba naravno, znači ne da uvozimo sa strane, i to je ono što nam je prioritet i u čemu imamo punu podršku predsednika Boksarskog saveza Nenada Broučanina i gradonačelnika Lazara Gojkovića. Što se tiče škole boksa, kako to sad funkcioniše, koliko imate dece? Pa, mogu reći, s obzirom da je ova korona i ove probleme i koje se srećemo kroz ovo, dovoljan broj ima, odnosno tu gravitira od 15 do 20 dečaka koji dolaze stalno. Što ja lično nisam zadovoljan, normalno tražio bi mnogo više, jer veći izbor, veća masivnost, omasovljen kad bi bili, puna sala, imali bi šta da odaberemo. Pre bi stigli do onog cilja koji mi hoćemo, koji smo mi zacitali, da iz našeg kluba napravimo bar 4-5 boksera. Slažem se sa time, ja lično se slažem sa time da mi sutra se takmičimo u ligi, da imamo svoju ekipu i u toj ekipi da imamo, možda da dovedemo dvojicu, trojicu perspektivnih dobrih ili šta znam, koji mogu nam doneti uvek u svako vreme bodove i zadovoljiti naše epitete ovome. Ali zato bi Valjevo imalo svoje boksere, vratili bi se na stare staze koje smo mi imali od 80. do 86. godine, od 70. do 86. naravno, kad dolaskom Slobodana Lazića za trenera, tada smo, trebalo je se čekati normalno 5-6 godina i više, možda i više, u stvari bilo je to možda i 7 godina da smo upali u prvu ligu, ušli smo sa svojom ekipom. Ta ekipa koja je boksovala sve do 86. godine, svi su bili iz Valjeva. Svi mi iz Valjeva. Odgovorno tvrdim, je jako većina nisu poštovali ovo, baš moram da kažem, ja sam možda u neku ruku i ne kažem povređen, ali malo i ljut na bivše takmičare, bivše koji su kompetentni bili i to da kažu. Oni sada pokušavaju da kažu da smo mi bili dobra ekipa, da smo bili najjača, jer uvek su govorila se neka ekipa koja postoji tamo, bila je nekih godina pre rata i šta ja znam, i posle rata Gračanin i Zvonko i šta znam, i Cimer u to vreme, i on Boksar, oni su pričali o toj Sava i
o toj ekipi stalno pričaju. Ne priča niko o ekipi koja je ušla u ligu, boksovala ligu, dva puta ulazila u ligu. Niko ne priča. I drugo, pričaju, žao mi je što je naša publika već zaboravila, i to moram isto, i tu sam malo skeptičan, što kaže gledano, mi smo, ta ekipa se ne pominje, ali se pominje ekipa koja je dovedena, bilo je 10 iz sa strane dovedenih, samo u stvari bilo je 9, jedan naš bokser, to je Tomašević. I više nikoga nismo imali, ali se priča o toj ekipi kako je ta ekipa boksovala. A ne priča niko ekipi, recimo, da izađe. I taj jedan, taj moj malenko što kaže, Ljuba Milovanović, kad izađe na ring i kad, pošto sam ja bio hazarder, što kaže, nokauter bio, i publika me oduševljeno gledala i volela, normalno. Pa pored mene su tu došli, posle toga dolazi Danić, shvatiš situaciju. Kad izađe ta grupa od nas, pa izađe Marić, svi nokauteri, zrma je publika, je nas dizala u nebesa. A sad, recimo, ne pominju nas. Pominju samo, to pominju, eto, te ljude koji su nam doneli vicešampionsku titulu. Sadašnja ekipa, ja sam isto, nisam ja ljut na, ili nisam nezadovoljan, nisam nije. Ja smatram da je trebalo uraditi ovo što je uradila prethodna uprava. Napravila je, dovela je, selektirala ekipu i dovela ekipu. Osvojili smo titulu, što je mnogo važno, ali važno da bih mi vratili decu u salu. E, sad nam je došla korona, ona nam je napravila problem. Da, pamtite vi bolja vremena i dosta više dece u jednoj sali. A da, kako da ne, pa bilo je dece, ja kad sam počinjao, u sali je bilo dve grupe po 70 dečaka. To je puna sala, nema kuda se okrene. Pa bilo je i kad je Dule bio trener, i tada je bilo 30-ak, ali bilo odabrani 30. I pravi 30. Što sad je to velika razlika sada. Zbog čega mi sad se odnosimo na koronu, odnosimo se, a mladi ljudi, oni sad idu u kafiće, idu... To je ono što hoću da vas pitam. Mislite da je samo korona uticala na to da imamo manje dece koja su zainteresovana za sport, nebitno da li je to boks ili ne, ali evo sad pričamo o boksu. Ili je to i nove tehnologije i nov način? Pa nove tehnologije su utiču mnogo. I sad, od te nove tehnologije korona, da, utiče, jer normalno, ja sam ubeđen i gotovo sigurno, sportom se bave deca iz patrijarhalnoj porodica, to je sigurno. A ta deca, oni slušaju svoje roditelje, roditelji ne smeju da ih puste, ja sam gotovo siguran da je to problem, i umanjiva. A inače, glavni krivac je te nove tehnologije. Telefon, deca ne ispuštaju, kafići ne izlaze iz kafića. U ono vreme kad treba da dođu u salu, on idu u kafić. Što se tiče takmičenja, jeste li uspeli, evo pričali smo o koroni, jeste li uspeli da organizujete, da učestvujete zapravo na svim takmičenjima i da organizujete sve treninge? Pa jesmo, s obzirom da su prošle godine takmičili u prvoj ligi, uspevali smo da ispratimo i redovno kolo Lige Beograda, u kome učestvujemo, s tim što ćemo ove godine da proširimo malo i da idemo i u Vojvođansku ligu, u Šumadiju, da bi menjali protivnike, u smislu da bi, jer kad učestvujete non stop u Ligi Beograda, znači zna se u svakom klubu ko ima kog boksera u kategoriji, tako da malo to, da se to malo promeni zbog njih, da bi stasavali na pravi način u tom bokserskom smislu, da menjaju protivnike, da ne bude non stop jedan isti, da se malo pravi neka promjena. A što se tiče, mi nismo odustali od prve lige, ali hoćemo da imamo bar 2-3 svoja boksera iz kluba. To je ono što je Ljuba rekao, da se nadovežem. Da napravimo bar 2-3 svoja boksera, da mogu da predstave i klub i grad. A okej,
nije sporno da dovedemo 3-4 boksera sa strane, jer svaki klub koji učestvuje sad u Ligi Zvezda, Partizan, Radnički, Loznica, Rokica, sad da ne nabrajam sve, niko od njih nema više od 2-3 svoja boksera iz kluba. Znači, neki nemaju čak ni jednog, kao što ni mi nismo pre godinu dana. Tako da, ali nećemo se voditi tom politikom. Znači, mi hoćemo da napravimo nešto svoje i da predstavimo svoje publici, jer valjevska publika zna šta je boks i ne možete da ih prevarite u tom smislu. Znači, jer boks se prati dugo godina u Valjevu i popularan je. Pored košarke možda, nego sigurno, boks i košarka su dva najpopularnija sporta u Valjevu. Bili u prethodnom periodu, a i sad, pošto kad je zaživjela ova liga malo, na svakom našem meču je bila puna hala. Znači, baš ono, prvi meč kad je bila regionalna liga, znači posle 20 godina, ja sam posljednji put boksao za ligu 2007. za Zvezdu, i tad je bilo baš dosta ljudi, znači eto, posle nekih 13 godina je bila baš puna hala protiv Radnika iz Bjeljina. E, to je ono što nedostaje sada, pune hale. Da, pored ljudi u ringu i generalno na terenu u sportu. Da, to je jedan od razloga što, mislim, dobro, na prvom mestu financije su presudne, ali jedan od razloga što sad ne učestvujemo je baš taj što nema publike, a u principu mi boksujemo zbog publike. Što su prazne hale, prenos, nema svako kolo lige, nema direktan prenos, tako da mislim, a sa druge strane nemamo neke baš svoje boksere koje možemo da predstavimo, što neće biti slučaj u sljedećoj ovaj sezoni ako odlučimo da učestvujemo, pošto jedan od naših boksera sad već boksuje za Partizan iz naše škole boksa, Miroslav Ivanović, boksuje prvu ligu za Partizan sa specijalnom dozvolom, ali polako će da očusne u tom pravom smislu da bude spreman za sljedeću sezonu, da stasa kao bokser, da može da bokse. E, pomenuli ste financije. Koliko ste novca dobili ove godine i da li je to dovoljno? To sve moram da pitam, zato što ovih dana je stvarno aktualno to raspodela sredstava i kažu niko nije zadovoljan, nikad neće biti. Pa dobro, da. Ove godine, prošle godine smo imali 2 miliona i 100. Ove godine smo dobili 1.450.000. Iskreno, nama je to za ovo što mi planiramo da forsiramo školu boksa i ta takmičenja koja smo pomenuli malo pre, nama je to dovoljno. Znači, skroz ok budžet za to što planiramo i što nam je cilj. Tako da, mislim, mi razumemo da je zbog ove situacije sa koronom svima umanjen budžet i nemamo ništa protiv toga. Nema ljutnje. Pa nema ljutnje, mislim, šta sad, ne možemo mi, nismo mi jedini kojima je umanjeno, pa da mi sad nešto kažemo kao je nas neko mrzi ili nama neće da pomogne. Znači, mi iskreno imamo punu podršku, malo pre sam rekao da, znači, u svakom smislu šta budemo planirali da organizujemo neka takmičenja, prvenstva ovde u Valjevu, znači, imamo podršku grada i to nam je obećano, znači, ja verujem da će to biti ispunjeno, tako da nema ljutnje, mislim, ali u principu mi ono što planiramo možemo da ostvarimo sa ovim budžetom. A se slažete sa ovim da se u toku ove godine radi na tome da se takmičari koje vi imate usavrše i da stasaju i do naredne godine idete ka višim ciljevima? Pa svakako, mi boks ne može da postoji, ne može da se uči čitajući knjige. Boks treba, tu mora učešće, znači imati neko učešće da bi stasao. A kad nema mečeva, on ne može stasati. Znači, prema tome, normalno lud bi bio čovjek da ne slaže sa time. Nama jeste to prioritet, ovo omladinska škola. Mi ćemo, ako budemo imali nekog od dečaka, mi ćemo to dozvoliti da i oni nastave tamo gde je počeo mali Mića, razumeš, nećemo mi se
ja ne protivim se. Jedina stvar je u tome obaveza što ja predlažem normalno da moraju trener ići sa... Dobro, to se podrazumeva, da bokser ima svog trenera u ugu, to je normalno nešto, mislim. Imamo neku sigurnost. Inače, nemam ja tu nikakvu zamerku što se tiče da bokser neko za neku ekipu. Ali će doprineti svakako i boljoj situaciji u klubu i boljoj reputaciji. Sigurno, i popularizaciji sporta. Ja bih želeo ovom prilikom, recimo, mlade ljude da pozovem da dođu u salu kod nas, ako ništa drugo, da probaju, možda i imaju smisla, možda će i postati neki šampion, možda, jer niko nije određen unapred. Prema tome, mora da se pronađe dobro je da se bave sportom, više sportom nego ovim tehnologijama. Jer pre su dolazila deca iz sela, puno više iz sela, a sad i oni slabije dolaze. Zašto oni sad ne dolaze, ne znam, izlaze su i tamo telefoni. A dobro, i ova situacija sad sa koronom je generalno presekla što se tiče toga sve. Znači, nije samo tehnologija. Pre korone je bila puna sala, znači pre nego što smo renovirali salu, držali smo treninge ovam u Gracu. Bilo je baš onako masovnije mnogo. Znači da se osjeća ta situacija sa koronom. Da, i sala vam je velika olakšica. Kako ne, sala je posle 60 godina renovirana. Znači, ljuba to bolje, ajde. I to sam već možda preskočito, kao prvo bi trebalo čovjek da kad dođe u boks klub i vidi tamo taj sala urađena, posle 60 godina prvi put je renovirana. Sad je pristojna i što kaže, dostojna čoveku. To je osnovno. Drugo, i deca imaju gde i da se okupaju, što je najvažnije. Imaju gde da se svuču, preobuču i što kaže, kako bi da kažem, razumeš? A tamo, a u sali, sad smo dobili smo i to dobili sam morao... Dobili smo pomoć od Bokskog saveza, od predsjednika Nenada Ručanja, kompletnu nove opremu, rukavice, džakove, puške, znači sve što je neophodno. Tako za... da mi iz dana u dan uvek nešto ubacujemo, nešto novo. I klub će normalno boriti se da uvek ubaci neku novu spravu, jer i u boksu ima, postoje... Puno je napredovao tehnologija, ona prava je moraš ubaciti, jer ne možemo džakove držati. Imamo džakove sad koji su stari kad je otvorena sala. Moramo u korak sa vremenom da idemo, znači. Sala otvorena pre 60 godina, koji 80 godina. Dobro, to su džakovi u kvalitetu tad bili, mislim, stvarno, takvih džakova sad nema nigdje da se kupi. Evo, ja sam baš išao da po tim sportskim prodavnicama i to, u tom kvalitetu više nema džakova, ne proizvode se. Ali ne možemo mi sad se voditi tom politikom i ajde sad, zato što nema više u tom kvalitetu, da držimo džakovi već dotrajao, znači... I vidi se da nije više za upotrebu. Sad činjenica je da imate i sad prostor gde trenirate, imate rekvizite koji su vam neophodni. Sad je sve na nama, znači na upravi kluba i na trenerima. Znači svi uslovi su ispunjeni, imamo podršku sa svih strana, znači sad je sve ono što treba da uradimo, to je na nama, znači na rukovodstvu kluba i na trenerima. Da se stvaraju neki novi šampioni, znači. Što nije bio... slučaj u prethodnom periodu, podmladili smo i trenerski sastav malo. Aleksandar Mijajlović, isto bivši takmičar boksu kluba, se uključio tu trenerske aktivnosti. U pregovorima smo sa još jednim i također mlađim kondicionim trenerom da počne da radi u klubu, tako da mislim da će to da ide u pravom smeru. Rekao smo, uslove imamo, dece toliko koliko ima, a ima li među njima talentovanih? Možete da prepoznate te neke talente za koje možemo reći za nekoliko godina da će biti šampion? Pa, ili da bi mogli da budu prema šampion? Prema kvalitetima fizičkim, prema kvalitetima ono što rade u sali, prema tim kvalitetima do sada, da, ima
ima 5-6 dečaka, ima koji što se u boksu je malo specifično, nikad se ne zna ko šta može. I onaj koji je ovaj što mi u sportu kažemo nakrivo nasađen, pa postane baš pravi. I možda postane, i zato uvek se njima i daje se šansa svima jednaka. Ma svi imaju šansu, znate kako kaže, talenat je preduslov samo za dobar početak. Znači sve ostalo je rad. Ali trenutno mi imamo tu par dečaka, sad dođe do, malo do mečeva, do tome je tu ćemo vidjeti kako je. Kako će se pokazati. To je taj faktor koji odlučuje da će neko da postane. Postane bokser ili neće. U ringu se sve vidi. Jedno je trening, a drugo je meč. Dobro, znači ipak je potrebno to nešto. Dvije različite stvari, znači to. Ono što verujem da svi znaju jeste da je škola boksa besplatna kod vas. Tako je. Uvek bila i tako će i ostati. I to je jedan od načina da omasovite boks i da ga vratite na neke stare staze. Da. To nam je cilj. Ja ovaj čujem, recimo, na sve strane naplaćuju kotizaciju, odnosno članarinu naplaćuju. I deca idu tamo. Mi nismo naplaćivali nikad. Od kad postoji klub Metalac, nikad nije naplaćivo. Niti će naplaćivati. E sad mi malo mi je sad čudo, malo je, to me malo kopka onako, šta bi čovjek mogao da uradi, šta bi trebao da uradi. Tamo idu masovno i odlaze neke teretane, klubove, gde se plaća. A kod nas se ništa ne plaća. Dobijaju stručni savet, dobijaju ovaj, normalnu sala, dobra sala, oprema, sve imaju, sve uslove imaju. I da se okupa i da... Ali, mislim, stvarno, ono, što kaže čovjek, ja da sam te imao uslove, kad sam počeo da treniram... Gde bi vam bio kraj? Gde bi mi bio kraj? Baš tako. I evo, neka ovo bude poziv mladim momcima da dođu kod vas, da budu deo bokserskog kluba Metalac, ako ništa drugo da pokušaju, a vama, evo, za sam kraj želim da uspete u ovim ciljevima, pošto ste tu... Hvala. Bilo je tu nekih premeštenja, sad ste vi na vrhu, ja se nadam da ćete ostvariti sve svoje ciljeve. Hvala, ja sam siguran u to, znači da... A ja mislim... Ne bih se prihvatao toga, da nisam siguran da mogu da uspemo. I da nemate neki cilj. Jeste, i da nemam cilj, tako da... Ja se nadam da se sljedeći put ovdje vidimo da sumiramo te vredne rezultate. Da, hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam.